Evo nas opet u Maki TV i danas ćemo snimati Chicken in Mother 5, Clock of the Dark Side. Hajde da počnemo. City World, Fly Mission, idemo. Chapter 8, Gamma Ton. Uvidi kako je ovo. 51. Ovo treba da uništim. Ovo vidi stvarno. Be šta je koke? Overhead. Ajde, pucaj! Idi još jedan ovaj poklon. Hipergon. Ovo nisam da mogu da se lupam. Jo. Izvinite. Premotat ću do tada. I evo nas nazad, stigli smo do pileta. Mislim smo da. Hajmo dalje. Vidi pilice, male moje. Kako palo malo. Zaglavljen sam. Debil sam. Izvinite zbog toga. Ajde da pobedimo vojnike. Gledaj ti ovo, pa kako ja gledam mislim da, evo ti onda ovo. Pa brate, gdje ovo ima ključ? Čekaj ključ, treba mi. Daj mi, joj ne, ovo sam uzao. Još jedan. Mislim da imam raketi, ali smo prešli wave 54. Ovdje je danger zone. Gle. Mi se mnogo sviđa. Ajmo da ga secnemo. Ako znate odakle sam uzeo to, da ga secnemo, pišite u komentarima. Aha, evo ih. Eto, dobili smo. I gledamo ima ključ. I mi upgrade. Ali nemoj da se slupaš. Ište bi vam. 55. wave. Mrš. E, daj mi roze. To. Sad su mrtvi. Aha, wave 56. Op, neću se slupam. Maki ne želi da se slupa. Ne želi da se slupa. Ne želi da se slupa. Ej, pa šta sam ja ovdje mogao? Kad ide tačno u mene. Izvinite, ako sad umrem, malo staću. Ugla ključ. Nemo. Da ga uzme. 28. ključ. Neću to. Vidiš šta je ovo, samo ovako nešto ide. 50. A nije još. Vidi ovo. Ima napada sa lome. Dobili smo raketu. Što nismo dobili ekstra srce? O! Malo fal da udarim. Vidi pilići. Majko vam vašu. Ne vidi plavi poklon, ali neću kužem. Ovdje nešto rast. Opa. Hvet. Ajde sve. Nisam uspio sve. Ovog puta želim da mi napišete u komentarima šta biste radili
Kada bi vam rekli da morate u zatvor, znači, ja bi polude i vjerojatno se ne svestio, a vi napisite šta biste vi uradili. Kada bi vam to rekao? Dajem ključ. 30. Znači, napišite šta biste vi uradili. Ja bi pošizeo i hteo da ih ubijem. 59. Op, tako je. Nju. Jedan fali. Uvidi njih dvojica sad opet. Jedan je mrtv. Kako ćemo drugog? Overhead. Ja moram ću brzo overhead, ali zato dosta snažno. Daj mi upgrade. Uspio sam. Firepa. 260. Heart in the darkness. Koli ovdje boss majku mu. Vidi srce. Srce. Što ovo baca? Majke ti. Aaaa! Koja fora? Imao sam super srce! To. Evo ti ovo. Yes. Aha, znači tako. Ajde. Gdje vam se smije srce? Srce. Mrš. Idi ti samo tamo. Ja hoću da bežim. Hoću tu da je za vode. Ajde, se bežiš. Ode mogu. Čekaj da smirim malo. Sad putaj. Sad će paci one. To. Ja ću da bežim. Tu će ovo. Kristal. Ajde. Pucaj. Samo tu. Aha, da ne može da stane. Evo ti. Sad ćemo bacite male. Sad će onaj džinovski. Tu. I mrtav. Ubili smo srce. Artefakt, još jedan. Ovo koji je neki krompir. Nastavljamo. Dobro. On je to uspio. Pa ništa ljudi, to će biti to za ovu epizodu. Pišite mi šta biste vi uradili kada bi vam neko rekao da morate u zatvor. Subscribe da je Super TV i vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Ćao!